Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković i vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Procenjuje se da u Srbiji živi oko pola miliona Roma. Tačnih podataka o tome nema, ali sve statistike se slažu da Romi imaju najgori životni standard u našoj zemlji. Mi večeras govorimo o tome kako žive Romi u Velikom Ritu i tim povodom naš gost večeras u studiju je predsednik Udruženja Bački Romi iz Velikog Rita, Petar Banjaš. Dobro večer, Petre, dobrodošli u Otvoreni ekran na televiziju Kanal 9. Dobro večer, hvala vam što ste me pozvali. Evo, za početak, hajde prvo da kažemo udruženje čije ste vi predsednik. Kako je to sve počelo i zašto je to udruženje uopšte osnovano? To je počelo još pre 3 godine. To udruženje po time je osnovano da bi se ljudi u Velikom Ritu malo bolje pokrenulo edukacija, zapošljavanje i ostali standard koji iziskuje za ostale narode koji nisu Romi. E, tako ja priželjkujem mojim Romima u tom naselju. Koliko članova broji vaše udruženje? Pa, nemam tačan broj, ali ih imam preko 300 članova. Ja koliko toliko sam pogledao taj moj spisak koliko imam tih članova. Da li su samo Romi članovi udruženja? Pa nisu samo Romi. Ima tu i ostalih nacionalnosti koji žive u Velikom Ritu. To su, pored Roma, tu su i Rumuni, tu su, ima i Hrvata, ima i Bosanaca, ima Srba i tako. A kako vaše udruženje pomaže život ljudi u Velikom Ritu? Pa, trenutno, kako pomaže mi i kako sam pomagao? Pomagao sam tako što za raseljena lica sam sa Novosadskim humanitarnim centrom, hoću njih da spominjem da ljudi iz te organizacije su prišli meni kao predstavnik Roma u Velikom Ritu, koji većina ljudi nemaju svoje dokumenta tamo. I sa njima smo radili na tome da im nabavljamo odakle su došli, pogotovo sa Kosmeta, da im nabavljamo dokumenta. I to je krenulo tako i baš je krenulo i ima ljudi. Neki su dobili dokumenta, neki nisu. O kojim dokumentima je konkretno reč? Pa reč je o državljanstvu, o ličnoj karti da dobije, prvo najbitnije da dobije državljanstvo i matični broj da imaju svog tamo, pa da mogu tu da se prijave u Novom Sadu, pa da vade ostale dokumentaciju koju im treba, kao što je lična karta, pasoš i tako. I koliko ste uspeli u tome? Pa jeste. Kad je reč o državljanstvu, ličnoj karti, pasošima, zdravstvenih knjižicama? Pa ima efekta oko toga, ima. Većina ljudi su dobili ta dokumenta, jedino još imamo problem oko tih zdravstvenih knjižica i oko prijavu prebivališta. Šta je problem sa zdravstvenim knjižicama? Pa, ljudi, šta da kažem, da imaju probleme oko toga što oni se prijave na birovu za zapošljavanje i oni ne idu redovno da se prijave i onda ih skine sa evidencije. I onda automatski ne mogu overavati ni zdravstvene knjižice. I to je jako veliki problem oko toga. Oni dobijaju, ja mislim, 5-6 mjeseci oko toga da ne mogu overavati te zdravstvene knjižice. I to je. Rekli ste da ima problema i sa prijavom prebivališta. Pa prijava prebivališta jako je baš to kritično i ne znam, ja sam oko toga, baš popričao sam sa ljudima iz Centra socijalnog rada i oni su rekli da bi trebalo na toj adresi da se prijave. Na kojoj adresi? U Velikom Ritu ili? Ne u Velikom Ritu, nego na Centru socijalnog rada. Na njihovu adresu, na njihovu adresu, mjesto prebivališta. Da. Ja ne znam što to ne ide taj
projekat da se to uradi. Jeste se vi obraćali tamo, odlazili, pitali? Jesam. Ja sam sa bivšim direktorom Centra socijalnog rada, on je meni pozvao me tamo s njim na kratak sastanak i rekao mi da aktiviram sve te ljude koji nemaju zdravstvenu knjižicu, nemaju ličnu kartu i da se prijave to. I to je tako stalo, ja ne znam što je i on sada nije trenutno tu, sad je neki drugi došao na njegovo mjesto i tako. A tom novom i drugom? Jeste se njemu obraćali, da vas on zvao, jeste se raspitivali? Nisam se, u stvari, zakazao sam sastanak sa novim direktorom i čovjek me nije pozvao. Ne znam iz kog razloga i to je bilo već jedno par mjeseci tamo. I ne znam, ja baš mislim zbog čega on mene nije pozvao, da bi ja njemu sav problem koji postoji kod Roma u Velikom Ritu i van Velikog Rita. Ljudi mi dolazi koji nisu u Velikom Ritu, koji imaju isti takav problem i njima da se pomaže. Znači, ja očekujem ili pak ću otići do direktora, vidjet ću što pre da vidimo da to saniramo taj problem. A zašto je važno da prijave prebivalište? Pa vidite, to je važno da bi ljudi mogli, prvo se prijave, imaju svoju ličnu kartu, svoje dokumenta, pa onda mogu za svoju decu tu koji se školuju, mogu dobiti dečni dodatak, pa onda mogu se zapošljavati. Opet kažem, zdravstvenu knjižicu mogu izvaditi, znači sve je regularno. Sa tom prijavom boravka tu prebivališta mogu sve uraditi. Znači, stanovnici su tog grada gdje se prijave. A ovako oni su još, vode se tamo odakle su došli, koji nisu tu prijavljeni. A koliko ima onih koji nemaju nikakva dokumenta? Pa nemam tačan broj. Ali evo, otprilike ne mora sad biti tačan broj. Pa ima ih. Ja mislim oko od celokupnosti u naselju oko 30%. A koliko stanovnika ima u Velikom Ritu? Pa ja znam, ne znam, trenutno, a znam da je bilo oko 3.500 stanovnika u celom Velikom Ritu pre ovog, pre popisa i toga. Sad ne znam, jer mnogi su ljudi otišli. A je li broj raste ili opada? To sam dala da vas pitam. Pa broj opada. Jer oni idu preko, uzimaju politički azil, jer tu nemaju kako da se prehrane, da prežive ovdje u Srbiji, u Novom Sadu. Ali sad su već mnogi vraćeni. Pa, vraćaju se, ali kako ja vidim da i opet se vraćaju tamo. Evo, hajde da kažemo, pre nego što počnemo priču o Velikom Ritu i tome kako konkretno žive ljudi u Velikom Ritu, hajde da kažemo kako žive Romi u Srbiji. Što su najčešći i najveći problemi romske populacije u našoj zemlji? Pa problem Roma u celoj Srbiji je takav što oni ne završavaju školovanje. To je na prvom mjestu, treba da se edukuju i to je najveći problem. Najveći problem to što ne završavaju prvu osnovu, pa srednju, pa ako je do mogućnosti, neke idu i na fakultetima, ali nije baš svakome da ide na fakultet, može bar srednju školu da završe i da imaju, da budu usmereni, da budu pismeni i da mogu ljudi živjeti boljim životom nego onako, kako se kaže, u zapečke i tako to, nego eto. A kad govorimo konkretno o Velikom Ritu, koliko ljudi tamo ima dece, omladine, da imaju završenu osnovnu školu, srednju školu, fakultet ili možda neko više obrazovanje? Oko fakulteta, da ne pričamo, to nema. I višu školu nema. Srednju školu nešto malo ima. Osnovnu tu i tamo, neka deca kreću u školu osnovnu i ne završavaju. Ostane do drugog, trećeg razreda, petog razreda osnovne škole i ne idu. E sad, šta je njima tamo problem? Problem je kod Roma što
Prvo je to što oni doživljavaju u školi diskriminaciju. Prvo je to veliki problem. Koju vrstu diskriminacije? Šta tačno? Pa tačno što od ostale deca, neromska, vide to dete romsko, a on je takav kakav, pogotovo sad pričamo iz naselja Velikog Rita, tu gde sam ja, gde tu, da je takvo to mesto, da nije asfaltirano, da je blato, da je đubre, da je tako, tako, kako jeste. I to dete, sad pričamo o njemu, to je dete tako neuredno. Pogotovo kad je kiša, tu ima blato, on ide tim cipelama u učionici i tu deca vrše diskriminaciju. I to dete plače. Bilo je to par slučajeva da sam ja morao da insistiram u školi i da vidim šta je to i kod roditelja deteta, da ne bi to dete bilo tako, da malo bolje bude higijenski, da bolje živi, ali ne može. Tu treba novaca, pogotovo oni imaju po 7-8 dece, ta jedna porodica, i jako teško žive, idu po tim kontajnerima i to je to. Osim obrazovanja, to ste pomenuli kao najveći problem, da, odnosno neobrazovanja, hajde kažemo koji su još problemi sa kojima se romska populacija u našoj zemlji suočava, pa i stanovnici Velikog Rita? Pa, nezaposlenje, stanovanje, to pored toga, to mi je meni to je najbitnije. Znači, ta tri, znači, školovanje, zaposlenje i stanovanje. A od čega najčešće žive Romi? Kako preživljavaju, od čega? Dobijaju neku pomoć ili nekim radom svojim? Pa neke rade, su zaposleni po nekim komunalnim firmama. Kako to ide kod nas u Novom Sadu? Kod nas? Pa tako ide, ima kod nas u Novom Sadu koji su zaposleni u tim komunalnim firmama, pa onda ima koji primaju socijalnu pomoć, ali ja sam protiv toga. Čega? Protiv te socijale i toga, bolje da rade. A mnogi rade sa sekundarnim sirovinama, koji skupljaju karton, skupljaju flaše i tako to, i prehranjevaju se. Koliko od tog može se zaradi? Pa to je samo preživljavanje. To nije neka novčana dobit oko te sirovine što oni skupljaju. Tu imaju oni maltretiranja oko tih, idu u grad sa tim kolicima, sa tim zapregama, pa policija normalno ih vraća, ne pušta ih u centru grada, normalno da ih ne pušta. I tako, bilo je par puta da su mi se žalili ti moji stanovnici Velikog Rita i ja ne mogu ti ništa. Jer oni, šta mogu im pomoći? Jedino mogu da ih usmjeravam da ide da se zapošljavaju, da rade privatnim poslom i tako. Rekli ste da dobar deo stanovništva dobija i socijalnu pomoć. Koliko iznosi ta socijalna pomoć i da li mogu svi da ostvare s obzirom da nemaju svi lična dokumenta? Pa ne mogu svi kad nemaju lična dokumenta, to je normalno. A ovi koji imaju, ali ja ne znam, to ide po članu, koliko ih ima, ne znam kolika im je ta dobit novčana po članu, koliko ih ima, ne znam, možda dobiju 10-15 hiljada dinara mesečno, to sve zavisi. Ali od toga ne mogu oni da se prehrane, pogotovo u zimi, treba ogreva, treba zimnicu i tako. Osim socijalne pomoći, dobijaju li Romi još neku vrstu pomoći od nekih humanitarnih organizacija, tipa Crvenog krsta ili nešto slično? Pa, prethodno bilo je od Crvenog krsta. Dobijalo se od Crvenog krsta tih lanč paketa, drva i to, ali sada kako je ta kriza i nas normalno uhvatila, ekonomska kriza, nema više da se daje, jer nema ni grad, Crveni krst nam nisu dali, to je s Romima, nisu dali ni taj lanč paket, ni drva, ni ništa nisu dali. A to ste predobijali?
pre dobijalno i... Kad pre? Koliko je to pre? Pa to je bilo, pa prošle godine, preprošle godine dobijeno. I, ali ove godine nije dobijeno. A koliko su novoosađeni humani? Koliko oni žele da pomognu? Pa jesu, oni su humani. Ja sam baš u vanrednom stanju, kad je bilo hladno, studente grada Novog Sada, oni su svojom akcijom prikupljanje stvari su doneli u RIT i pozvali mene da ja kažem kome treba deliti, koji su najugroženiji. I Boga mi, da je to bilo par puta tako i da su baš su humani, pogotovo studenti. Dobili smo pomoći tada. RIT je dobijena tada u to vreme, u vanrednom stanju, kad je bila jaka zima i ogreva od Crvene krsta i ti paketa prehrambeni, dobijeno i higijenski. Bilo je tada, a sad ovamo, posle toga ništa. Nisu dobijali. Nadamo se da će biti, a kažete, kada govorimo o životu u Velikom Ritu, kako biste vi opisali, kako izgleda život tamo? Kakav je život tamo? Pa vidite, tamo život je, pa lep je život, nama je lep život, jer mi uvek, mi smo takva nacija, da volimo veselje, volimo muziku, živasni smo, ali šta tamo fali, šta treba tamo? Tamo treba, divlje deponije ima, tamo ima blata, to bi trebao, ja sam tražio od gradske uprave, i pismeno sam slao dopis gradskoj upravi da nam Veliki Rit ne mora asfalt da nam stave. Bar taj tucanik. Ja živim tamo, ja sam do Velikog Rita i od Velikog Rita ima asfalt. A mi smo tu u sredini gde nema, gde prethodna vlast, gradska vlast u Novom Sadu, nisu nam ništa uradili putem tog puta, pa džubreta da se iznese, pogotovo tih pasa lutalica, pa ima mnogo tih pacova koji grizu decu i tako to. Mnogo ih ima, tih glodara koji... I vi ste se obraćali gradskim upravama? Ja sam se obraćao, pa ima jedno možda par nedelja, i to mogu da kažem načelniku za gradsku upravu, gospodinu Zoranu Kudeljeviću, sam se obraćao i pismeno zahtevom da nam to urade. I gospodin je rekao meni... Šta da vam urade? Da izrade tucanički put? Ne. Nego? To je rekao, tu nije u njegovoj nadležnosti. Tu samo gradonačelnik može. Tu gospodin gradonačelnik može, gradonačelnik Novog Sada. On to može. A on može što se tiče džubreta, te divlje deponije i eventualno tih pasa lutalica, to je on meni, čovjek, tako rekao, Pero, mi ćemo ti to uraditi. E sad, kad, to ćemo vidjeti. E sad, gledaj još nešto. Kada govorimo o stanovnicima, vi ste rekli živi oko 3.500. Bilo je. Koliko je to kuća? Pa Boga mi, ne znam. Pa ne znam koji, pa prosek porodice od sedmora, osmora. Sad ne znam koliko ima tu kuća, ali ima. Ne znam. U kakvom stanju su te kuće? Pa to nisu kućerine, to su kućice. To su dotrajale. To su u lošem stanju. Ima nekog od tvrdog materijala, ima nekog koji su od lima, ima i tako. Kako ko je mogao da sebi sagradi dom, on je to njemu tako uradio. E sad, ko je neko imao malu veću finansijsku moć, on je njemu sagradio malu bolju kuću tamo. A što je ono što najviše nedostaje? Tamo. Pa tamo nam nedostaje put. Asfalt. To nisu ulice, to su uličice.
To nisu neke ulice kao što su ove, to su uličice male, ali tu ima blata. To nisu prohodne, pogotovo kad je zima i posle zime otapa se taj sneg, pa tu bude blata. Pa tu ne može ni Crveni krst ući kad dolaze u rit sa tim vozilima, da ulaze da ide kod tog bolesnika i to, nego mora stati tamo kod, na ulazu, gde je asfalt, pa onda mora taj bolesnik peške da ide tamo, do hitne, do tamo, do tih kola. A kada je reč o kanalizaciji, vodovodu, struji i grejanju? Kanalizacije nemamo, vodovod, vodu imamo gradsku, struju imamo, a ne bi bilo loše da imamo kanalizaciju. Trenutno, ko ima kupatele, ima septičke jame. Mm-hmm. Eto to. Ali to je isparenje, isparava se, pa jako ima gadan miris od tih septičkih jama. Mm-hmm. To su otvorene septičke jame i to nije zdravo tamo po narodu. Mm-hmm. Da li ste se obraćali možda vodovodu, gradu? Jesam. Obraćao sam se ovom gospodinu što sam malo pre napomenuo, tom Zoranu Kudeljeviću, napomenuo sam da nam i to urade za tu kanalizaciju. Mm-hmm. E sad, koliko su oni u mogućnosti i koliko imaju volje da nam to urade, pa ja mislim, vidite, ja mislim da i mi, stanovnici tog naselja, Velikog Rita, pa i mi imamo pravo i mi smo ljudi koji ostali, koji žive na asfaltu, da i koji ima kanalizaciju, koji imaju sve uslove za život. A mi tamo nemamo. Mi tamo nemamo uslove za život i zato kažu i tako se priča da vek Roma života je manji nego običajno, nego ne Roma. Jer zato što živimo tim u takvim nehigijenskim naseljima. Uh-huh. A mi nismo krivi što je to tako, da nam pomogne gradska vlast ili ti komunalna preduzeća da nam postave kontajneri, da nam postave put, kanalizaciju, to ne bi bilo tako. Mi bi bili koji ovi ostali. Uh-huh. A kažete, životni vijek je kraći, koliki je? Kraći. Pa tamo je, ja mislim, 50 godina je vek života je Roma. Mm-hmm. Najviše? Najviše. Mm-hmm. Osim gradskim vlastima, sad ste pominjali da ste se njima obraćali, da li ste se obraćali još nekome ko bi eventualno mogao da vam pomogne? Kancelarija za inkluziju Roma, pokrajinska vlast, republička vlast? Inkluziji Roma sam se obraćao, njima sam se ja obraćao par puta, i gospodin direktor Inkluzije Roma. Mm-hmm. On čovjek nema sluha za to. On čovjek neće ni da čuje o tome, ali dolazi u rit. I video je. I video kakav je život tamo. I ne znam što ne pomaže malo da vide to ipak. I on je sam i Rom, direktor Inkluzije Roma. I na tome je stalo. Kad ste se to obraćao? Pa bilo je prošle godine da sam se obraćao. I hteo sam sada uskoro da mu se obraćam, opet, ali ne znam. Stalno izbjegava. Izbjegava razgovore sa mnom da bi prevazišli taj problem u tom naselju. I što više da mu se obraćam kad čovjek neće. Neće da me sasluša kakav problem imamo u tom Velikom Ritu sa tim naseljem. A nekom drugom iz republičke vlasti ili pokrajinske? Nisam nikome. Nisam se nikome obraćao. Jedino sam se obraćao ovom gospodinu, tu, mm-hmm. Zoranu Kudeljeviću iz... Mm-hmm. Od prošle godine i Romska demokratska stranka, odnosno
stranka Roma je u našoj gradskoj vlasti. Da li su vam oni možda na neki način izašli u susret, odnosno koliko su oni zastupali negde vaše interese? Pa vidite, tamo je ministar za socijalnu i dečju zaštitu. Ja sam sa gospodinom par puta popričao. I ja sam, i što sam popričao, nego što sam otišao s njim i čuo se i telefonom i lično s njim, i ukazivao sam u problem Roma u Velikom Ritu. On meni je govorio tim rečima, pomoćamo ti, pomoćam, uradit ćemo. I ja njemu kažem, daj vidi to da uradimo, da sklonimo to, da bude malo bolje tom naselju, tim ljudima u Velikom Ritu, da i oni imaju malo bolje život, malo čisti, jer tamo je haos, pogotovo sad kad dođe tople vremena. To je divlja deponija, to je, osjeća se neprijatan miris, tu su psi lutalice, to je to nemaština, nehigijena. I još dobro da toliko imamo taj vek života, da toliko i živimo sa takvim uslovima u kom živimo. Ali nazam, eto, to je stoću da naglasim s kim sam ja to popričao, sa Kurinom Belom. Ja sam čovjeku rekao kratko i jasno, pomogni ti tamo nama, imamo tebe, ajde pomogni, potegni malo, vidi da tom, e, bit će, ono nema ništa. Nego, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da neke nevladine organizacije, to romske, koje nisu u Velikom Ritu, to jest van Velikog Rita, oni uzmaju pravi projekat za Veliki Rit za naselje. Prave veli projekat i uzmaju novac kao da će u tom Velikom Ritu, pišu projekat da će ga očistiti. A gradska vlast njima to daje, i gde je taj novac? To bi trebalo njih da imaju kontrolu gde je taj novac utrošen. Zašto mu dali? Što ja sam tu, ja živim u tom Velikom Ritu, ja sam stanovnik tog Rita, ja sam predstavnik tog naroda tamo. Što mene ne pozovu, što meni ne kaže, kao što smo popričali sa gospodinom Belom, da je on meni rekao da će mene angažovati za iznošenje smeća, za to sve da se uredi to naselje. I od toga nema ništa. Eto, ja se ljutim samo na te ljude što taj novac bacaju tako, drugima ide u džep, a ne ide za korist tamo gde treba da ide i za čega je namenjen. Na tome treba stati, da tu treba kontrolu imati gradska vlast, da vide gde taj novac i kome daje. Jer svaki taj lider svoje stranke, on svog čoveka postavlja i daje njemu tamo dobrobit, njemu u svom džepu, a za narod za to naslije nije. Ja se tome protivim i na to nema opravdanja. Ni jednome iz gradske vlasti kome, ko to tako radi. A sve kažu nema novac. Nema novac da se sredi u Velikom Ritu taj tucanik, pa to džubre, a drugima nekim svojim divljim koji oni postavljaju kao lideri neke nevladine organizacije koji vode tamo te Rome i daju im pare kao da za Veliki Rit, a ono nije to. To ne može tako da bude i to je to. Više puta sada ste pomenuli da je nehigijena prisutna u Velikom Ritu. Pretpostavljam da je to uzrok i brojnih bolesti. Uspeju li Romi iz Velikog Rita da se izleče? I šta je ono od čega najčešće obolevaju? Pa, oni obolevaju, kako ja saznam i kako sam vidio, ti ljudi
nisu svi bolesti normalno, ali ima bolesti, to su plućne bolesti. Plućne bolesti, onda su srčane bolesti imaju, ali plućne bolesti zbog takvog neprijatnog mirisa, zbog tih, to je isparenje te bare, pa isparenje tih kanalizacija, te, u stvari tih septičkih jama, ne kanalizacije, pa tog džubreta, pa to svega. I to je uzrok bolesti, plućnih bolesti tih Roma i neroma. Jer nisu samo Romi to u pitanju, tu ima i neroma u tom naselju. Osim plućnih? Pa rekao sam, ima i srčanih bolesti, ima šta ja znam i ostalih. Koliko sam ja kontaktirao sa tim ljudima koji su mi tražili pomoć da ih u ambulanti prime i tako to, eto. Evo, zasaćemo na trenutak sa razgovorom i pozvaćemo naše gledalce. 522-7333 je linija otvorena za vas. Večeras govorimo o životu Roma u našoj zemlji, a konkretno o životu u naselju Veliki Rit u Novom Sadu. Pa sigurno sam da imate nešto da kažete, komentarišete ili pitate. Linija 522-7333 je otvorena za vaše pozive. A evo, hajde da ispričamo i u toku je dekada Roma. Da. I velika sredstva daju se i na nivou države i na nivou čitavog sveta za romsku populaciju. Stiže li to do Roma u Srbiji? A koliko stiže do Roma u Velikom Ritu? Pa ja pretpostavljam da u Srbiji stiže, ali u Velikom Ritu ni žuta banka od dekade Roma ne stiže. Ja ne znam šta je tim ljudima koji vodi tu dekadu Roma, šta je njima to da oni to naselje neće da ga adaptiraju, da ga stave, kako se kaže, na nogama, da bude kao i ostala druga romska naselja koja su poput tamo Žablja koji su sređena i tako, tim ostalim kao Beče što je sređeno, Kupatela su dobili i ostala su dobijala, ali to naselje, ono je najveće u Vojvodini nelegalno, da kažem, nelegalno romsko naselje, ali bolje kažemo da nije romsko, jer tu nisu samo Romi, tu žive i ostali ljudi druge nacionalnosti. Rekao sam pre da žive pored Roma i Srbi, i Hrvati, i Mađari žive, i Rumuni žive, i domaći Romi, Aškalija ima, Egipćana ima, sa svih strana ima. Evo, mislim da imamo nekoga na vezi. Halo? Ne, neko nas je napustio. Kada smo govorili o infrastrukturi u Velikom Ritu, pomenuli smo vodovod, kanalizaciju, ja sam vas pitala za struju. Da. Pa struju imamo. Struju imamo, kakva takva je, ali još... Šta znači kakva takva je? Pa vidite, mi imamo struju, da imamo grupe tamo. Po tim ormarima ima, na primjer, po 40, po 50 kuća uzimaju od jednog ormara. I tu bude mali spoj, neko nešto uključen, malo jače, a jaka je tamo, a u stvari slaba je struja, i neko uključe, primjer, Kupatilo ima bojler i peglu ili neki električni šporet, ono tamo onma nestaje. Pi, tako je, ali opet imamo, koliko toliko imamo. Naspram kanalizacije, što nemamo, i nemamo put, ovo je još dobro da imamo. Vodu imamo. Gradsku vodu imamo, pijaču vodu imamo i struju imamo. Evo, mislim da imamo još nekoga na vezi, nadam se da nas taj neko nije napustio. Halo? Ipak jeste. Žao mi je što ne možemo da uspostavimo vezu. Hajde još da pomenemo da postoji u Srbiji i Nacionalni savjet Roma. Da li i na koji način Nacionalni savjet Roma pomaže Romima, zaista? Konkretno u nekim zaista problemima, a konkretno i kada govorimo o stanovnicima Velikog Rita. Pa Nacionalni savjet Roma, koliko sam ja upoznan sa time i koliko ih pratim,
pomažu oni u Srbiji, pomažu u Srbiji. Najpre oni pomažu oko školovanja, edukacije dece, to je jako bitno. I tu ja njima zahvaljujem za to što pomažu, ali u Novom Sadu, to je isto u Velikom Ritu, u Novom Sadu ništa oko toga. Kako je moguće da, eto, ni od dekade Roma, ni od Nacionalnog saveta, kako je moguće da baš ništa ne stigne u Novi Sad? Ne znam. I ja se to isto pitam, što, da li smo mi neki van neki ljudi, van serijski, da niko nas ni ne posećuje od tih lidera iz Nacionalnog savjeta ili Vitomir, predsjednik Nacionalnog savjeta, bar niko ništa ne urade. Ne znam, to se ja baš čudim, a ostalima pomaže, a pogotovo nama što smo najugroženiji tu naše naselje. U Velikom Ritu ne. Evo, imamo ponovo, kažu kolege, uključenje. Nadam se da ćemo ovaj put uspeti da uspostavimo vezu. Halo. Da. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Molim vas, uživim 50 godina u Ritu, više od 50. Veliki Rit se zove. Jer me slušate? Slušamo vas. Ništa nemamo života više mi Srbi ovde kako su Romi došli i naseljeni. Drugo je bilo stari Romi kućevni što su bili pravi ljudi. Mm-hmm. A ovo što je iz Kosova došlo, to nam toliko pravi probleme, kradu, lome, ruše, pale, gume, pale, žice, nema šta se ne radi. Mi više ne znamo kome da se obratimo i šta da radimo. Mm-hmm. Hvala vama na uključenju. Evo jedna vaša stanovnica Velikog Rita. Je li istina ovo što naša gledateljka kaže? Pa dobro, nije sve baš tako, kako ona kaže, jeste da ima nekih krađa, sitnih krađa oko tih, malo, ali to nije u nekom obimu veliko, šta ja znam, a da pale gume, bude i toga po nešto, talo u suštini, šta ja znam. A koliko često se Romi sukobljavaju sa zakonom? Pa bude. Evo kad govorimo sada o konkretno Velikom Ritu, ne govorimo o Srbiji. Pa vidite, bude bude i toga. Pa najčešće bude oko prosjačenja. Samohrane majke idu pa prose sa decom i tu policija ne da. I oni ih privode i normalno budu u zatvoru. Budu tamo koliko budu i puštaju. E sad... A oko tih ostalih sa zakonom, ne znam, bude to i toga bude. Sukobljavanje bude između Roma u tom naselju, bude toga. Toga bude. Ali to nije na nekom strašnom nivou. Opet oni se pomire posle toga i opet život teče dalje. Ovo što je naša gledateljka pomenula, život pre doseljavanja Roma sa Kosova i posle doseljavanja, ima li tu neke razlike? Pa vidite, ima neke razlike, jeste, ima. Dobro je to gospođa rekla da ima neke razlike između toga od domaćih i ovih raseljenih. Pa vidite, kako da kažem, mentalitet raseljenih sa Kosmeta je drugačije nego naš mentalitet ovih domaćih Roma. Pa ali u suštini oni su sad na nivou naših Roma. Nije više onako na onome njihovom, odakle su došli iz tih mesta. I ja se nadam da će biti, bolje će biti. I sa njihove strane prema ostalim Romima bit će bolje. A uspevate li vi da utičete, vi kao udruženje i međusobno jedine druge, da utičete na ponašanje? Pa bude, da. Bude da ja utičem na ostale Rome i na nerome, koji budu imali takvi problema.
Što se mene tiče, ja ako bude neki privođen u stanici policiji za krađu, meni se ti ljudi obraćaju, ja njih posavetujem da ne rade više to, da ne idu na žene na prostituciju i da ne idu da prose, ali ja ih ne mogu čuvati. Ja ih ne mogu, znate, sa puškom stati pa da ih, ej, nemoj tamo ići, nemoj ovo, nemoj raditi. Ja ih savjetujem kao predstavnik Roma u Velikom Ritu, ali to je tako. Evo, nije ostalo još mnogo do kraja, a mislim da imamo još nekoga na vezi. Halo. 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 Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, u programu ste, slušamo vas. Javljam se iz Veternika. Izvolite. Htio bih vašem gostu da postavim neko pitanje. Kasno sam uključio se u vaš program, ali vidim da građani iz Velikog Rita postavljaju neka pitanja. Izvolite, pitajte. Naime, vidim da gospodin, sad ova gospođa što je postavila pitanje tamo u vezi Roma, da pale te gume, ovo, ono, da kradu, to su male sitne krađe. Znate šta, to se dešava ne male krađe, nego male i velike krađe. Oni su prinuđeni da malo te sekundarne sirovine skupljaju tamo ovamo. Ja sam činjenica je, radim u gradskom saobraćaju i na Sent Andrejskom putu, tamo gledam preko puta one kafane Sunce, tu ima smeća i svega i svačega. Ja postavim tamo, pošto radim na održavanju u gradskom saobraćaju, postavim te table za oznaku reda, vožnje, bus, ovo ono. Ja sutradan dođem, nema tih tabli, znači oni su to uzeli, niko nije drugi nego oni. I on ne može da odgovori na ta pitanja, nemoj da ih brani. Ja znam da on ih brani malo, ali ne treba da brani, treba da kaže činjenicu kako jeste i šta je u pitanju, znate. Hvala vama na uključenju. Hvala vama na uključenju. I hvala što ste ispričali evo priču sa vašeg posla. Je li to branjenje Roma ili se tu radi nešto drugo? Ne branim ja. Ja sam takav da nije to branjenje. Nisu samo Romi da kradu, ko što gospodin kaže, te znakove i šahtove pogotovo i te. Nisu samo Romi. Ali su poznati po skupljanju tih sirovina da bi ih preprodali. Dobro, to su poznati. A sada u zadnje vreme ne rade samo Romi sa sekundarnim sirovinama. Ja imam do znanja i znam da i ostali neromi rade sa tim sekundarnim sirovinama u sad ovo vreme. I ja imam saznanja i čuo sam od ljudi, od neroma sam čuo da i oni uzimaju te šahtove i znakove. Da, znate šta kažu ljudi? Kratko ja znam. Oni kaže, mi treba da vidimo šta vi radite, kako vi radite, vi nikad niste gladni, ni mi nećemo biti. Sad u ovoj krizi, što nema ni novaca, nema za egzistenciju, posla. Nema posla, nema ništa. I tako, da ja gospodinu sad, da ne kaže da ja baš štitim Rome, nisu samo Romi da uzimaju to, i ne Romi uzimaju. I oni, kao što kaže, da kradu i šahtove, i znakove, i te sekundarne sirovine. Mislim da imamo još nekog gledalca na vezi. Halo. Dobro večer. Pozdravljam vas, pozdravljam vašeg dotičnog gospodina. Zahvaljujem. Možete da se predstavite vaš gospodin, koji je vaš? Kako se zove i koga vam predstavlja uopšte? Kažite. Koga predstavljate vi ovde večeras? Ja predstavljam Rome u Velikom Ritu i u celom Novom Sadu. Ja za Rome... Izvolite. Kažite meni, ko je tebe izabrao da ti uopšte predstavljaš Rit i kakav si ti predstavnik uopšte Roma? Hvala vam na uključenju.
Kažite, ko je vas izabrao i koga vi zapravo predstavljate od večeras, pa mene, i u čije ime da, večeras govorite? Mene su izabrali, legalno su mi izabrali ljudi. Koji ljudi? Romi iz Velikog Rita me izabrali za njihovog predsjednika. Uh-huh. I to je legalno izabrano. Uh-huh. A predstavljam Rome iz Velikog Rita. Uh-huh. Kažete, izabrali su za predsjednika. Za predsjednika čega? Udruženja Roma. Znači, udruženja Bački Roma. Bačkih Roma, da. Uh-huh. Pa ne znam ja odakle šta gospodin... Da li ima više udruženja Roma? Pa ima više udruženja. Ima, ja znam da ima još jedno i sad navodno sam čuo da ima još pet udruženja. Čuo sam sad koji su ti, ja to ne znam. Možda je dotični neki lider tog udruženja u tom, iz tog Velikog Rita, ne znam. Dobro, imam još nekoga na vezi, halo. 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 Da, da, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa te ovdje pitam gospodina koji je došao kod vas, možda on mene i poznaje, a možda mi ne poznaje. Ja sam Fazlija Hajrizi. Poznajte? Kako ste rekli? Fazlija Hajrizi. Uh-huh. Mi smo nekad boksovali zajedno, možda se sećam. Da. Pa to bih ga pitam, pošto ja znam da on, on jeste Rom, ali rumunski. Mislim, kakve on veze ima sa Ritom kad on živi na Klisi? Mhm. Uh-huh. E, to bih teo da ga pitam, pošto tamo Romi, kao Romi, znači treba Rom, cigan koji je, da predstavlja romsku zajednicu. Mm-hmm. Pošto on ne pripada čistim Romima, on je rumunski Rom. Pa bih teo da ga pitam kakve on sad veze ima sa Ritom, pošto tamo u Ritu ima drugi koji su, već su se tamo angažali, pošto svi se nakupovali, tako reći, para i svega su dobijali i dobijali su pakete i pokrali su tamo sirotinju koju su dobijali, koji su trebali recimo dobiju po 2-3 paketa, oni su njima dali po jedan paket, ono su ostalo uzimali i prodavali na najlonu. To sigurno i on zna. Pa bi trebalo baš da ga pitam u vezi toga šta se tu preduzme da bi naši Romi normalno mogli da dobijaju neku pomoć od države, a da to stvarno dobiju, da se ne pokrade, pošto se krala. A on sigurno zna, pa bi ga to baš molio da ga pitam da mi odgovori. Mm-hmm. Toliko. Hvala vama na uključenju. Evo, vaš poznanik. Da. Hajde prvo da kažemo, on je se pitao kako predstavljate Rome iz Velikog Rita, ako živite na Klisi. Ja jesam nekada živeo na Klisi, ali ja sam se preselio, ima 20 godina kako živim u Velikom Ritu. Mm-hmm. Možda moj drugar ne zna, možda on misli da sam još tamo na Klisi, pa zato on sad pita da li sam, kako predstavljam Rome iz Velikog Rita kad živim na Klisi. Ne, ja sam već 20 godina živim u Velikom Ritu. Mm-hmm. Hajde još i na ovaj drugi deo pitanja vezano za pomoć i za druge koji su se već da, u Ritu organizovali. Da, dobro je on to rekao i znao. A on je rekao da ja znam, jeste. To se radilo kad se pre dobijalo šleperima brašna za Rome u Velikom Ritu, neću sad da imenujem ko je tada bio predstavnik Roma u Velikom Ritu, koji je, nije ni ulazio ta pomoć u Velikom Ritu, nego je ode dalje. Znači, prodavalo se, davalo se drugima, uzimalo se para, eto. I zato ljudi su i ogorčeni, ali ne mora da budu na mene, jer ja nisam, i da sam dobio neku veliku pomoć od gradske vlasti ili od nekih humanitarnih, to bi se delilo tamo odmah na licu mesta, kao što sam delio kad sam dobio neku malu pomoć. Kao što su ali to svi obećavaju, to svi kažu. Kad ja budem bio, onda će to biti tako sigurno, pa onda na kraju... E, kod mene nema. Ja sam drugi, kod mene nema. Jer meni je, kao što rekao gospodin koji se javio, da ja znam da su oni krali. E, zato sam ja, i ja znam da je taj krao i uzimo. Ja sam bio protiv toga.
nemoj, osti tom čovjeku koji je dobio, osti toj porodici koje to je dobijeno za to. Znači, ja sam takva osoba. Ja što ću dobiti, ja ću ima dati. Tom narodu, toj porodici. E sad, to je to. A koliko su Romi ujedinjeni u svojim zahtevima? Pa jesu. Jesu, ljudi, oni ujedinjeni su, jesu, zahtevaju, uvijek nešto zahtevaju. Oni zahtevaju neku pomoć, ali ja nisam za to da budu neko to, vidite. Ja sam bolje da nam urade, kao što sam naglašao pre ovoga, put, mesto, stanovanje da nam obezbede. Ja ne tražim milostinju, ja lično, i ne zahtevam milostinju. Ne zahtevam milostinju za moje Rome. Svako je sposoban, nek radi, ali najminimalnije nek nam obezbede životnu sredinu. Eto to. Evo, stigli smo do kraja večerašnjeg druženja. Koja je bila vaša poruka našim gledalcima ili vašim komšijama i stanovnicima Velikog Rita? Pa koja je poruka? Poruka je takva, bit će bolje. Živite kako živite, ja se nadam da će biti bolje. Mi se nadamo da će biti bolje i želimo vam puno uspeha u daljem zalaganju za bolji život Roma u Velikom Ritu. Hvala vam. I ja se nadam da će posle ovoga izlaganja moga tu u vašoj televiziji, da će neko vidjeti od tih nadraženih da baš je u tom naselju je haos. Što se tiče svega tog što sam rekao, i ja se nadam u brzom roku da će nam pomoći. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost i naravno dođite nam ponovo na Kanal 9. Hvala. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili sa nama. Ostanite uz program naše televizije, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.